najpre bih istakla, pošto sve vreme razgovaramo o korisnicima i naš je cilj da korisnici budu više zadovoljni. Najpre bih o tome, mi smo spremni da iz sopstvenih izvora finansiramo dogradnju delova toplovoda koji nedostaju i koji nisu bili izrađeni ranijih godina i da finansiramo takođe određeni broj podstanica kako bismo regulisali možda nedovoljno dobar kvalitet grejenja trenutno u naselju ATP. To je naš cilj, a kada se pokaže nakon izgradnje čitavog sistema da eventualno postoje još neke nepravilnosti u okviru toplovodne mreže na drugim mestima, i to smo spremni da završimo. To je što se tiče naše najvažnije investicije u ovom trenutku, koja je okrenuta ka korisnicima, a takođe ono što bismo želeli i na čemu radimo i što će biti najverovatnije prva investicija, jer ne zavisi od završetka grejne sezone, to je završetak kompleksa u Energani Senjak, gde treba da napravimo saobraćajnicu, unutrašnju saobraćajnicu koja nije asfaltirana. Tu nama prolaze cisterne sa mazutom. To je naša prva investicija. To su vaše, koja je realna. Iz vaših para sve. Da. Ove godine jedino mi finansiramo sve investicije bez pomoći sa strane. Planiramo dakle tu saobraćajnicu, parterno uređenje u okviru kompleksa Senjak i planiramo da završimo upravnu zgradu, gde je ostalo još malo radova da se završi, kako bismo se preselili u našu lepu novu zgradu i kako bi svi zaposleni iz gradske toplane bili na jednom mestu, jer svi znate da se mi sada nalazimo na tri mesta. Ja često prolazim tamo, tu šetam i razmišljao sam da li smem da vas pitam kad će biti gotova. Što se nas tiče, mi preduzimamo sve da to završimo što pre. Nešto što... Izvođač je Zlatko Jovanović. Da, izvođač je Zlatko Jovanović. Ostalo je još nešto malo što se unutrašnjeg uređenja tiče, da se završi, i mi planiramo da čim se završi naša grejna sezona, sve naše snage usmerimo na to preseljenje. Ponovo kažem, prostor je prelep i jedva čekamo svi da pređemo u taj naš novi prostor. Ja dodajem tome da će taj deo jednog dana biti najlepši deo Pirota. Sad ne znam, pruga nam malo smeta kad bi izmestili negde dalje da bi mogao Pirot da se širi nadalje, ali to nije vaš i moj problem. Ono što želim sad da malo govorimo o operativi. Rekao bih da tu ima dosta i vaših inovacija. Ja znam, evo sad ću vam kazati, ja sam se malo interesovao, znam za infoslužbu, znam za medijaciju, znam da vam je naplata dobra, znam da imate dobru ekipu koja radi na tome, pa izvolite. Tako je, nijedna firma, niti samim tim, niti javno preduzeće ne bi moglo da funkcioniše bez zaposlenih. Zaposleni u svakoj firmi su najvredniji kapital. Jeste zadovoljni saradnicima? Najvredniji kapital svake firme. Ja sam prezadovoljna saradnicima, to su profesionalci na najvišem nivou i mogu da vam kažem sa velikim zadovoljstvom da svako daje od sebe maksimum. To je već ono što sam ranije pominjala, da od ograničenih ljudskih kapaciteta po broju izvučemo maksimum, i ja sa zadovoljstvom ponovo kažem da svi zaposleni u javnom preduzeću Gradska toplana daju svoj maksimum profesionalizma na poslu. Što se tiče različitih... Što sam rekao, da klimate infocentar, reprogram, i to je veoma interesantno, ta medijacija... Potom naplata, čuo sam da ide dobro, da sve to procenimo. Radi se o službama koje rade nezahvalan posao, u kontaktu su s ljudima i tako dalje, a sa druge strane mi moramo poštujemo vas da bi vi poštovali nas i obrnuto. Ovo što se grejemo, to košta. Tako je. I to treba se plati. Mi naše korisnike zovemo njihovo veličanstvo. Korisnici, zbog toga što mi postojimo zbog njih. Ja sam zvao, sećate se, njegovo veličanstvo slušalac. Da. Ne postoje oni zbog nas, nego postojimo mi zbog njih. Unapređenje u smislu komunikacije sa korisnicima je već dalo rezultate. To je ta infoslužba. To je infoslužba. Infocentar nam je u planu da napravimo i da još više unapredimo i podignemo na viši nivo
te usluge. To ćemo raditi i preko našeg novog web sajta, internet stranice JKP Gradska toplana. Inače, naši brojevi telefona i su na raspolaganju svim našim korisnicima bukvalno 24 sata dnevno. To se i realno dešava. Da. I sve više naših korisnika dolazi u prostorije javnog preduzeća da bismo razrešili neke dileme koje imamo i neke eventualne probleme koji su nastajali u ranijem periodu, i to za sada radimo na obostrano zadovoljstvo. Pomenuli ste i medijaciju. To je u sudu samo... postoji medijacija, sad ste vi napravili medijaciju, to je, ja bih rekao, tako je u sudu, dogovor da ne bi došlo do, ne daj Bože, nečeg lošeg, je li tako? Tako je. Ova i to usluga, je veoma važno. Usluga medijacije što se sudova tiče je bila na raspolaganju svim građanima, koristila se u manjoj ili većoj meri, a to što je ta usluga bila na raspolaganju nama, mi smo samo tu šansu iskoristili. Tako je. Tako što smo pozvali sud i na zadovoljstvo i naše, i ispostavilo se i njihovo, u pitanju su i osnovni i viši sud, moram to da napomenem, napravili smo jedan protokol o saradnji i u okviru tog protokola smo predvideli da te eventualne sukobe između nas i nezadovoljnih korisnika rešavamo na jedan ovakav način. Medijacija podrazumeva dogovor, razgovor, kako ste i rekli, potpuno je... Da se ne ide pred sudiju. Tako je, zagarantovana je tajnost za sve ono što se pred medijatorom izgovori, kaže i dogovori. Na taj način želimo da izbjegnemo duge procese pred sudom. A koji, i želimo, a koji jesu takvi? Koji jesu takvi, nažalost. I želimo da se dogovorimo. Ne želimo da korisnike stavljamo, ne znam kako bih se sad izrazila, u neki položaj da ih dovodimo u veću neprijatnost nego u koju su sada, da, zbog toga što su veliki broj njih utuženi. I sada te predmete iz suda koji tamo stoje, otprilike 420 predmeta imamo u sudu, koji potiču iz dugog ranijeg perioda, sada ih vraćamo i pokušavamo da kroz medijaciju sve to rešimo. Da medijatori to reše. Za sada smo u fazi kada svih 420 predmeta su došli na pregled, odnosno na kontrolu, i na osnovu toga u kom su statusu dogovaramo dalje postupke. I vi ćete ponuditi, da. Da, dogovaramo dalje postupke. Sa vašim prethodnikom uvek sam postavljao to pitanje samo kritično, da bi mogli vi da radite, mi moramo da platimo. Kakva je naplata? Što se tiče naplate, mi smo veoma zadovoljni procentom naplate naših računa. Kada fakturišemo jedan mesec za uslugu, tu služba dobro da radi. Kažem da to služba dobro radi i da naplaćujemo oko 95% na mesečnom nivou. A što se tiče nekih zastarelih potraživanja, ne bih baš rekla sumnjivih i spornih, dali smo mogućnost našim korisnicima koji iz različitih razloga nisu bili u mogućnosti da svoje račune izmiruju na vreme, ponovo kažem iz različitih razloga, nagomilali su se ti računi, a svi mi znamo kakve su finansijske situacije u našim porodicama. Veoma teško. Tako je da to ne možemo da servisiramo, niko od nas može da sve usluge na vreme. Ponudili smo mogućnost sklapanja sporazuma o poravnanju, tako da naši korisnici... To je taj reprogram. To je reprogram, vrlo rado se odazivaju na ovaj naš poziv i koriste ovu šansu i mogućnost da svoje zaostale dugove plate na ovaj način.